Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u novi... Ma zašto se svi smete kad krene da priča? Meni je ovo fascinantno. Molim vas, pustite me da odradim svoj deo posla. Dobrodošli u još jedan video na kanalu Fudbalskog saveza Srbije u okviru akcije Navijaj za Srbiju, gde ćete upoznavati reprezentativce Srbije na malo drugačiji način, kroz malo drugačije izazove. A danas su sa mnom Nemanja Radović i Nikola Milenković, zvani Bleki. Zašto je to Bleki? To mi je dao nadimak trener još kad sam bio mali ono, u svom prvom klubu i tako mi je ostalo dan danas. Bleki. Što je, crno si nosio stalno? Crne čarape, vratno taj tip, neke plavu. Bele patike, da. Ok, momci, da ne duži više, ja imam neka pitanja za vas. Primer radi, koliko klubova iz Super lige možeš da navedeš za 30 sekundi, ti kažeš 10, ti ako misliš da možeš više, kažeš više ili kažeš lažeš i onda on mora da navede tih 10 koji je licitirao. Može? Može. Krećemo onda od tebe. A za tebe će prvo pitanje biti, evo nešto malo lakše, koliko boja možete da navedete? 7. 7 boja. Možda možeš više? Ne možeš više od 7 boja. Ne možeš više od 7 boja, a zovu te Bleki. Znači već jedno imaš. Ajde, probaj. Pa ne mogu da verujem. Može. Laže. Ajde, moj. Jel možeš više? Koliko? 8. Ja mislim da može. Ja, dobro, ti misliš da može, onda ti reci više ako si siguran. Znači 9, ajde pa... 9. Možeš više od 9? Neka, prepoš neka. Prepošaš neka, kaže 9. 9 boja za 30 sekundi, čekaj. Nemo, a 3 sekundi, no... Ne, a sad smiče 3 sekunde? A mi sam manje 3 sekunde, možda razmišljam. Već je smišlja od 7, je. E, dok ti pričaš, on smišlja još 9, si lud. Zelena, plava, brown, bela, crna, žuta, pink. 5, bro, to je 6. Čuti, to već je još, ajde. Pink. Preko. A? Preko je pink. A nije, to je... Preko je, to je bilo siva. Isti je prst stavio. Siva i koje još? Nema još. Nema još. Naranđa. Lepo. Daj, pa to je... 1-9. Pa imao je minut da radim. To imao 5 iz likovnog čovječe. Da, nego. Krenuo da pečeš to. Dobro, momci. Sljedeće pitanje će biti za tebe. Znaš da kuvaš? Teško. Ajde vidim koliko predmeta iz kuhinje možeš da navedeš. Znači šta obično možeš da nađeš u kuhinji? Ili u svoje kuhinje, sad nemoj neke random predmete, ja se nadam da nemaš kauč u kuhinji. Ali ono, nešto što svako kod svoje kuće u kuhinji ima. Osa. Mislim da može. Ti reći više? Znači 9 ako mogu. Pa ne znam da mogu 9 baš. Teško, ne vjerujem da mogu 9. Onda ga pustimo. Ne radi me mozak, da puštam njega. Ajde, da vidimo. Sad ćemo naučiti vreme. 3, 4, sad! Čekaj, viljuška. Nož, kašika. Piganj, šerpa. Varjača. Hajde. Poslužovnik. Krpa, sjedan, to je to, osam. Mogu je frižider izabrzio, imao brat za 20. Kaže, parija. On otvori fioku i je redom, onako što čega ima. Dobro, 1-1 je, važi. Ali zato idemo na sljedeći. Koliko muških imena možeš da navediš za 30 sekundi? 8. 10. 12. Opa, krenuli smo, ajmo što mi tenis. Ne. 13. Prepuštam. Ovo čoveče, pa možeš više od 30. Ajde, okej. 3, 4, sad, bam! Nemanja, Novak, Nikola, Matija, Stefan, Marko, Aleksandar, Adem, Duško... Šta je krenuo po listu? Šta on ide vrijeme? Emil Rocko. Pa dok se smiješ, čovjek ovdje. A, ne mogu. Što je stegao, kaže Emil. Ne možeš se sjeti iz piska, zašto prešao na mlade, pa mu se nešto tu kosi malo. Okej,
Koliko sam imao? 14? Možeš na 14, 12 i to si stegao ovaj palac na 11 bio. Teško, nema. Okej, okay, ko je za njega 2-1, ja igramo do 3, tako da ti imaš meč loptu sad. A pitanje je, nema da se bolje samoziti sa devojka. Koliko ženskih imena možete na 30 sekund? 10. 11. Wow, tu ste mnogo sam uvereni. Ajde mi dobro 12. 12. 30. Sad će da uđe u imenike, po imeniku. Degne se rekao. Šta gledaš, ne menja se, ne menja se sad, ne menja se sad. Može, 3, 4, stane, stane, 13. Pusti me. Ajde, čekaj, čekaj. Ajde. A ne, ovo će neći. Ne, ajde, 14 imena. 14. Ti 14. On 14. On je rekao 13. Ne, 13. 3, 4, sad. Milica, Marija, Anđela, Tijana, Anđelina. Ko je Anđelina? Pa čuti ja! Pa ljudi, mene neko se sluši! Ivanka! Da, da, on se tam da, on mi ne sluši! Jagodika. Da! Ja, ne mogu se setim, budem se. Seti si Milke i Jagodike, a ne možeš se seti... Narodi mi mozi. To je to. Tanja. Ne mogu, to je to. Nema šanse. 2-2, momci. Sad ćemo vidjeti ko će pobediti od vas. Dvojice, jer imamo poslednju rundu. Pošto ste momci sad tražili da vam dam nešto teško, na samom kraju, koliko svetskih valuta možete da navedete? Ja ne znam. Igrao si u dve zemlje. Mada valuta je ista. Hajde. Četiri. Ne, mogu pet. Ti? Pa ne znam, mogu bi je vrlata lampa. Mogu ja, ali... Pa da je neko... Mogu, ali neću. Ne mogu, pošto mi je kada ne piše. Pošto je, aj. Čekaj, da ti uključujem vreme. Ajde. Funta, dolar, euro, dinar, lira. Ej, drži u malom prstu sve ovo. Imamo pobjednika ovog izazova, sad kamermani znate ono naše, morate da aplodirate. Pobjednika ovog izazova, Blacky! Ja sam preuzeo kanal, razumete, pa ja sad nemam da plaćam publiku, pa onda ovo što mi je ostalo, to moram. Hvala vam što ste bili deo ovog izazova, nadam se da ste uživali, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ja moram da stanem pored pobednika današnjeg izazova. Kako bi ti odjavio sad ovaj video? Nećemo njega, zato što je izgubio. Kako bi ti odjavio sad ovaj video? Nemam iskustva, majke. Pa baš zbog toga hoću da te ubacim u vatru sad. Ajde, ono naše youtuberske, da? Like, subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Ma šta nije radio? Snima sebe, onako, nema šta da radi u Firenze, samo što snimaš se ovako. Mi se vidimo uskoro sa novim videom. Pratite kanal Fudbalskog saveza Srbije, ne propustite ostale klipove koje radimo sa reprezentativcima. Evo, da zagrlim Radanja, nemoj budeš tužan, brate, što si izgubio. Zato znam više muških imena, malo... Dobro, nećemo sad dodati. Vidimo se, ljudi, pozdrav!